pobedi. Zanima me, što juče je bilo ovde su se skupile legende tura i pričale su o tebi, o šansama da te ovde pobede. Radek Štetanik je rekao da je ovo tvoja dnevna soba i da ne želiš da je napustiš. A i Tomas Johansson je pričao o tome da si ti neko koga treba pobediti. Pa, da li imaš neki komentar na te izjave i koliko ti znači kad ti neki velikan ovog sporta ovde? Pa mislim, naravno da mi godi i prija da to čujem. Radek je moj isto bivši trener, bio je deo stručnog štaba i jako dobar prijatelj. Neko koga, s kojim imam sjajan odnos i jako ga poštujem, tako da hvala mu na rečima hvale. Osjećam se jako, naravno, samouvereno kad izađem na Rod Laver Arenu. Mislim da sam to na neki način i zaslužio s obzirom na izvanredan skor koji imam mečeva na tom terenu. Nisam puno mečeva izgubio na tom terenu u svojoj karijeri, u svom životu i eto, vezao sam 33 pobjede od 2018. nisam izgubio na Rod Laver Areni, tako da sve to doprinosi naravno tom nekom nivou samopouzdanja i takođe velike želje da se nastavi taj niz. Šta je još, da si mi još pitao, izvim? Još nešto bilo? Bila je priča kakve su šanse da te povede Sinner ili neko, da su rekli da si ti momak koja treba ovde pobediti. Pa to, mislim, sve je stvar perspektive kako se na stvari gleda. Moja tačka gledišta je ta da se ja svoju pažnju i fokus usmeravam na sebe. Dakle, šta je ono što ja trebam da uradim da ja pobedim, a ne kako neko drugi može mene da pobedi. Može svako me pobedi. Mislim, mogu ja svako da pobedim sad. Zavisi kako se to sa psihološkog stanovišta gleda. I ja znam ko sam, šta sam, šta sam u svojoj karijeri uradio i postigao i kako se trenutno osjećam, zapravo kako igram, znam da mogu da pobedim svakoga. Tako da nije tajna da se ide na titulu, ovde još dva meča je ostalo, tako da eto, nadamo se najbolje.